Slobodan Rakitić. Kuća. Sagradili smo kuću na najlepšem mestu. Od najtvrđe građe. Od samih kostiju. Od ruku i nogu. Od naše krvi, očiju. Na sred kuće posadili smo lipu nevesnu. U ovoj kući još ima živih, ali ne dišu. Ovo je kuća za okate, ali slepe. Čujemo samo ćuka. Slepih miševa lepet, ne dečji žagor, već samo vetar i kišu. Ova je kuća za gluve, iako imaju uši. Naselio se Boži milet, nadire odasvud. Ova je kuća razbit kotao, probušen sud. Sve što danju sagradimo, noću se sruši. Na kući ovoj i krov već prokišnjava, prodire odasvud voda. Žabe iz mraka zure na bačvi gušter. Miševi po brašnu jure, strula nam zimnica, ispoda raste trava. Hteli smo kuću sa krovom od zlata, s pragom od bresta, s prozorima od bora. Al kuća ova, nijednog nema prozora. Kuća ova, nema praga. Kuća ova, nema vrata. U ovoj kući nema ni ognjišta više, nema stola, ormana, škripe prazne stolice. Kuća ova ima naličje, ali nema lice. Ova je kuća puna, ali niko u njoj ne diše. Sve lampe zapaljene, a mrak nikada veći. Severac ljuto reže, al paučina svugde. Usred leta zavlada najveća studen. Od nas je srećniji miš u praznoj vreći. Naša je ovo kuća, al nas u njoj nema. Naše dvorište, naš sat, ogledalo i brave. U toru nema ovaca, ne čuju se koze ni krave. Samo ćorava kokoš na plotu pokisla drema. Bunar je još u dvorištu, ali bez vode. Prazne nam bačve, ambari bez žita. Kao da su prošli skakavci. A niko ne pita, onaj što nam sve uze, kud on ode? Možda iz prikrajka skrivena nas gleda.
Njegova senka i sad nam kuću obuhvata. Motri na naše prozore, na razvaljena vrata. U kući svojoj da dišemo. On nam ni sada ne da.